na osnovu pisanog rada, prvo lepe odbrane, izlaganja prezentacije rada, zatim na odgovoru na postavljena pitanja, komisija je jednoglasno zaključila da ovaj rad zaslužuje najveću ocenu desetku i u moje komisije čestitam, s time je stekao praktično uslov da bude promovisan u strukturnog inženjera agronomije, ocen za zaštitu bilja, na dan fakulteta, a sad s tim ovo predamo, može potvrda. Čestitam. Pozvao sve u učionicu H21 da dođete na malu zakusku. Taj drugi dan će biti malo interesantniji. Možemo pre toga da čestitamo. Miloše, nemoj da se pomeraš. Ostavite to za posle, molim vas. I čime častiš? To nešto. Thank you.
Šta kažeš ti? Tomice. Tomice. Osmeh jedan za kameru. Ima li neko da ostavim? Ja ti nisam čestitio. Ne, ova kamera ne, šta tu je. Čestitio. I gde to treba nositi? Čekaj, Miloš. Diži. Pa lepo. A sad Frena, ću ja tebi. Ja se nadam. Glavni glumac faca.